pozicioni napad našeg tima. Stefan Jović i dalje. On pokušava za 3 poena i pogađa. Tako, druga trojka za redom. Ovo smo pričali zašto mora, tako je, zašto mora da šutne Jović. Lična povratna, sjajna povratna. Jović za 3. Lepo! Je. Ono što smo rekli, ajde nastavit ćemo posle timeouta. Povratna za Jovića, 5 sekundi. Jović mora da rešava, pokušava za 3 i pogađa ponovo. Prokomentarisao ga je Maskvitis na timeoutu.